被当成生命的 speed of electricity. EV should take the bike minus the battery minus the car. 那什么代言呢？да значи айде там скои то есть важи хвала добро не боих значи сам не добио мејл па не добио мејл каже добили смо јуче за данас нис па ја сам јуче послао за данас у пичку ја реко већ сад нешто по обичају ајде радионица крећемо Мишел пали машину летимо. Jel može? Ima kreće jedno. Marko, jesi ti prosudirao tu sastavnicu? Mirko sve objasnio? Jeste. Jesam ti ja sve objasnio? Jeste. Počinji sa sastavljanjem. Počinji. Kao što smo to govorili? Rešo, je ta perfuksna naštelovana? Da, da, da. I ono si sa zdrozdanom perfuksnom uradio. Dobro je. Evo malo da se ladite. Prvi leteći mrmo sa sedno, a? Onda šta, dokle mi smo ovde već uspeli da sastavimo trupove, koliko vidim, jel? Evo vidiš. Dok je Marko razdvajao delove, kako se zoveš nekako? Uzmi malo, ofarbaj malo sad tu nešto. Sve da bude sređeno? Sad kad se vratim, bar jednu maketu da završimo. Pa može, za danas, a? Pa jebemo mater, toliko godina smo maketari, a da ne možemo u školskom krugu da sastavimo bar jednu maketu, onda nek ide u život. Pa probat ćemo nešto da radimo po tom planu, druže se vi. Ostalo mjesto... A, već vidim i stajni trap je Marko završio. Marko, svaka čast. Evo te, mi ćemo završiti, nećemo ni krenuti. Nešo, mi 22 godine imamo klub maketarski, u Aero klubu. A neki od nas se bave više od 40 godina maketarstvom, prema tome za vas... Vaš klub se bavi ukupno preko 100 godine. Znači me kad čekali smo 300 godine put. Tako vi kažete, pa... Pa to, tačno, kad bi... Iskustvo od 100 godina urodilo je plodom i makete su bile gotove. Ej. Onda smo nastavili sa maketarskim stvarima. A pa piće kad sletimo, nećemo... E, slušaj, znači, naši članovi imaju bar 400 godina staža u aeroklubu. Evo vidim šta je s ovim. Ova neka plastika njinjava. Znaš, nešto mi neće da se lepi dobro. Aj pljuni ti na nju. E, bolje, bolje. Kontrola etika, dobro, Nike Uniform Bravo Sierra Bravo, taksiramo. Marko, ili ide posao? Ide. Pokaži. Samo se zapeti su, Nike Uniform Bravo Sierra Bravo. Ti jasno? Oda me što će se u 3-3. Tu jasno, da to treba da se prune pa da se zaleku. Evo, odlično. Sad ću da to ovom da proleti po školskom krugu i onda pravac do Beograd na sedem. Sretan ti prijatan let.
i probava se motor, mi smo redi, možemo već. Idemo i za vama, Yankee Echo Bravo Sierra Bravo. Nego slikamo, znaš. Predem je 0-3 u finalu za 1-8. Kao jeste da ovaj, da mi i nogama maketa... Predem je 1-8, predem je 0-3. Marko? Da? Se vidiš, jebo.
završen. Druže, ti je zakladim na ovoj kozire. Nešto ti je glavni, brat. A nešto ću da vam platim pivo kad pođemo. Ti mi se zadovoljno. Obično. Jedan do kraja, dva do pola. Ja, to moraš daj, nemoj da me djebujem.